Vanja, tvoj komentar meča i koliko ti je žao nakon svega, s obzirom da je djelovalo kao da ima tu neki čuc na Crvenu zvezdu i da ste mogli upravo? Mislim da smo trebali da držimo onih 10 razlike što smo imali u treći četvrtini. Imali smo trenutno naše blokama. Zbog mnogo stvari nismo uspjeli da to držimo, ali šta je to? 1-0, mislim, ništa strašno, igrali su kod njih. Mi smo imali taj break, sad mi igramo pred svojim navijačima, tako da očekujemo puno halo i idemo na Bio si motivisan večeras? Jes. Ali ću derbija, ne mogu da motivisan kad je ovo veliki. Pogotovo mnogo više publike nego u derbiju pre 3 nedelje, tako da mislim da ti kažem. Bila je puna hala, ja volim kad je puna hala, volim da igram za velike stvari, tako da... Šta misliš da može biti ključ u toj drugoj utakmici? Odbrana 1-1, samo to. Imali smo napad 101 pomen, nije malo. Imali smo odbranu na piku, odbranu o 1%, odbranu na izlasima iz blokada, tako da mislim da samo 1-1 treba da sredimo i da biće 1-1. Dugo si pred zamom se odigrao ovakav derbi sa ovog plena i ovako uzbudno. Nisam. Kažem, igrao sam sa Zvezdom za Euroligu pre 4 godine, polufinale, play-offa, bilo je na 3 utakmice, mislim. Bilo je mnogo teže, bio sam mnogo mlađi, tako da kroz 3 godine sam vodio neko iskustvo stekao, tako da nisam. Dobro se borio sa fizičkom stripom. Njihovo da navijaju naše odigrano, sad kako će to neko da... Ja sam reagovao kako sam reagovao na neke stvari, oni reaguju kako reaguju, njihova stvar, moja stvar, tako je to.